ko od njih doživi 40 godina. Oni uglavnom do 20. 25. 30. godine se između sebe poubijaju i vidite da nije dobro to što oni rade. Kad pogledate biografije drugih navodno poznatih ličnosti, idola ovoga sveta, i kada zaista zagrebete isto površina onoga što mediji govore o njima, vidite da su oni živjeli jedan jadan i bedan život. I da su mnogi od njih bili hrabri da izađu pred kamere i da kažu, kao što je bio Boris Becker, koji je kazao da život koji on živi nema smisla i da je on više puta razmišljao da izvrši samoubistvo. Taj život nema smisla. Čovjek nije stvoren da tako živi. Razumete? Destruktivno, materialistički, hedonistički. Jedi, pi, veseli se. Čovjek je okružen da živi u jednostavnim uslovima, u prirodnom ambijentu, sa dobrim ljudima. Njih nije, mog oca nije interesuo taj materijalni moment. Jer ako radi od jutra do mraka, da kupuje kristalne lustere i regale i pesijske tepihe, onda nema vremena da sedi i da mudruje i da razmišlja i da priča o duhovnim stvarima. Znate kako tvorac kaže? Blago onome koji ne ide na veće zlikovačko. I u društvu nevaljalih ljudi ne sedi i na putu grešničkom ne stoji. Nego mu je omilio zakon Gospodnji i o njemu misli dan i noć. Omilio mu je moralni zakon i o njemu razmišlja i dan i noć. Ja sam živio na jedan takav način i ono što ja mogu da kažem jeste da sam ja vidio da taj život nema smisla, mislim ja bio nešto razvrtan, ali bio sam dobro u školi, bio sam dobro u sportu, imao sam biznis, mogao sam da putujem po svetu. Šta da vidim? Šta? Da gledam Eiffelovu kulu, delo ruku čovečiji. Šta da gledam? Nemate šta da vidim. Dobri ljudi, ili imate, gde su dobri ljudi? To je ono što se traži. Znate? Vidite, čovjek je stvoren da živi u prirodi. Pogledajte kako su stvoreni prvi ljudi, Adam i Eva. Su stvoreni da živi u prirodi. Da živi u betonu. Pogledajte šta je njima dato da jedu. Prirodnu hranu, ono što je tvorac stvorio. A pogledajte šta mi jedemo. Mi jedemo rafinisanu hranu, jedemo hemiju. Ja se čudimo što smo bolesni. Mi ne jedemo prirodne proizvode, nego mi se hranimo iz prodavnice. Ne hranimo se sa pijace. A i ono sad na pijaci što ima je manje više zatrovano raznim hemikalijama i tako dalje, kao što sam juče govorio. Ova struja koju mi sada imamo ovde, ona može svakog trenutka da nestane. I ona će nestati. Kakav će onda naš život biti? Vidite starije ljude koji su prošli Drugi svetski rat, ili ljude koji su učestvovali ili bili svedoci ovog nedavnog rata koji je ovde bio, ili nekog bilo kog drugog rata na planeti Zemlji. Da vidite u ratnim uslovima, kad nema struje, kad nema vode, kako se živi. Meni je moja baka pričala za vreme Drugog svetskog rata da su iz gradova dolazili i plaćali zlatom kilogram brašna. Zlatom. Dolazi teško vreme. Bolje je kada u mirnodopsko vreme mi preduzimamo ozbiljne korake. Bolje je da mi vodimo brigu o svom zdravlju. Jer ako padnemo lekarima u ruke, znate kad padnete hirurgu u ruke, kukalava majka, kad njemu padnete u ruke. Mislim, on je dobar čovjek možda, ali on mora da radi to što mora da radi. On mora da seče, on mora da krpi krvne sudove koji su pukle, on mora mišiće da šije, on mora, razumete? Otiđite samo u urgentni centar, samo se proštajte ovako malo da vidite te ljudi, pa izađete nas. Samo to uradite, pa ćete vidjeti. Znači, dobro je kad mi u mirnodopsko vreme, sada kad imamo mogućnosti, brinemo se o zdravlju. Ne kada nas zabole leđa i kada imamo dijagnozu rak, da mi onda preduzimamo određene korake. Isto tako, dobro je da se mi sada vraćamo prirodnom načinu života. Život u prirodi je omalovažen. To su seljaci, to su primitivci. Šta oni znaju? Nije žvaka za seljaka, pošto je žvaka nešto dobro. Vi sa žvakom prvo uništavate zube, želudac vam radi na prazno, luk se želudača kiselina, možete dobiti čir na želucu, zato što žvate želudac. Kasnije možete dobiti rak. Ide prvo čir pa rak. Ali to je moderno, da pušite cigaru, da žvaćete žvaku, da budete kao da. Kaže, nije žvaka za seljaka. Oni su glupari, su primitivci, ti što žive u prirodi. Ovde je život u gradima, tu je in, kao u Sodomu i Gomoru. Vidio sam, jednom kad sam prolazio u jednom butiku, prodaju nove majice, heavy metal majice. I piše na heavy metal na jednoj majici, crna majica, sve su crne. Piše, ima neka slika, slična ovoj slici
Sodoma, koju vidite ovde na zidu, i kaže, piše Children of Sodom, deca Sodoma. To je in. To je in. Treba mi onim primiticima tamo onim na selu da im pokažemo mi šta je in. Vidite, imperativ je da se mi pripremamo za ovo što će da dođe. Stanove koje mi danas imamo u gradovima, oni imaju veliku vrednost, zato što živimo u poremećenom sistemu vrednosti. Oni nemaju nikakvu vrednost, oni imaju jako malo vrednost. U uslovima koji će da dođe, oni neće imati nikakvu vrednost. Nikakvu vrednost. Samo jedan mali zemljotres, tak, nema struje, gotovo. Kraj priče. Nema struje, nema vode, nema dotoka nafte, nema prodavnice da nas snabdevaju. Zato sada u mirnodopsko vreme je mudro, dok je poremećen sistem vrednosti, iskoristiti to i preseliti se tamo. A mi možemo u gradovima da radimo dok može se raditi. Da imamo ostupnicu, da imamo bazu, da se naučimo da živimo u prirodi, da sadimo luk, krompir, šlagarepu, da imamo bunar sa vodom, da imamo ogrev, da imamo šporetna drva. Dolazi strašno vreme. Tvorac kaže da će ljudi umirati od straha pred onim što je na zemlji. Umirati od straha, pazite. Ne od bolesti srca i krvnih sudova, nego od straha će da umiru. To će biti strašno vreme. Tvorac kaže, evo ide dan koji gori kao peć. I svi ponositi, i svi koji rade bezbožno, bit će kao strnjika. I upalit će ih dan koji ide, veli Gospod. To siluju. Meni je pričao prijatelj, ja sam držao predavanje po Bosni. Tamo je bio rat, kao što znate. Držao sam predavanje u Banja Luci i u Sarajevu. Mnogi gradi su. Onda bi došao jedan momak slušao moja predavanje. I kaže, gospodine, ja sam bio mobilisan u ratu. Kaže, mi smo išli da čistimo neka sela, i da artiljerija, pa onda ulaze pešadije. I kaže, upadnemo nas 19 u kuću. Kaže, tamo mlada majka, neki 40 godina i dve ćerke, jedna 19 i jedna 27 godina. Ono sakrili se u jednoj sobi i mi ulećemo, ko horak, čop, zum. I onda kad su nas videle, kaže, to ne može se opiše njihovo lice. I od nas 19, 18 viče da silujemo. I kaže, ja repetiram automatsku pušku. I kaže, ko prvi krene, poginući. Si lud, pa to i oni nama rade. Pa naravno, to se radi na sve strane. Ali pazite ljudsku psihologiju. Kad dođe situacija da čovjek pokaže kakva je zver. Od njih 19, 18. Da vidite vi, sad ovo ima neki zakon. Pogledajte sad u New Orleansu kad je bio Katrina. Šta je bilo, to se nije izveštalo, uđite malo na internet da vidite. Da vidite šta je bilo, kako je bilo silovanje, kako je bilo otimačenje, kako je bilo ubijanje. Zato je dobro kad je čovjek deo porodice, kad čovjek živi u prirodnom ambijentu. Što kaže u ovoj knjizi Tehnologija samouništenja, ovaj autor, kaže, mi smo prva generacija u istoriji čovečanstva koja će izgubiti, koja je izgubila više znanja nego što ga je stekla. Sva ona znanja koju su akumulirali naši preci mi smo izgubili. O životu u prirodi, ne znamo živimo u prirodi. I kada idemo u prirodu mi ne znamo se ponašati.